iz oka kanula. Ni da ukraden, poštovanje, dobrodošli. Dočekali smo vas. Lepo pozdravljeni svi. Super. Evo, ja ću malo slovenski, malo hrvatski. Ni problema. Malo bosanski, ali ja uglavnom vas razumijem. I naravno, veliki pozdrav svima koji nas slušaju, a znam da to ima, imate jako, jako puno vaših slušalaca. Sve ih lijepo pozdravljam, evo, velika pusa. Tu smo, gosti sam uživo, tako da izvolite, pitajte, zovite. Stojim na raspolaganju. Odlično. Danes vam je malo mudilo, ste bili hitri, zelo sem slišal po naši avtocesti, ampak vseeno me drugače zanima, kako Neda Ukraden začne dan, ko nima obveznosti. Radi dolgo spite, ali pač ste zgodni človek, bolj jutra? Kad nemam obveza, pa taj dan se još nije pojavio. Ja sam neko ko stalno ima obaveza, ili privatnih ili poslovnih. Ja jednostavno ne dozvoljavam da nikad budem, što se kaže, u leru. I kad sam na tom nekom zvaničnom odmoru, jeli, kad ono uplatim, kad se prisilim, pa recimo uplatim, idem na Tajland ili tako neku egzotičnu destinaciju, onda nećete vjerovati, meni je jako dosadno. No, kad ste vjerojatno tudi ja, sami razumeli, pravi Neda, da praktično ni dneva, ko ne bi imela obveznosti, no pa če se že kdaj to zgodi, potem pa je pravzaprav kar malce dolg čas tam na Tajskem ali kamorkoli že gre na počitnice. Neda, pa vas ljudje še ustavljajo na ulici ali se raje tako malo držijo stran, se vam še dogaja? Pa jako mi često prilaze, ja volim. Meni to ne smeta, i djeca, i omladina, i stariji. Zato što, znate, ja volim publiku. Ja sam izabrala da se bavim jednim poslom koji je nužno povezan sa narodom, sa publikom, sa posjetiteljima, obožavateljima, fanovima. I uvijek nekako, iskreno da vam kažem, ja se obradujem. Mene to ne smeta, meni je to kompliment. Biti interesantan publici nakon toliko godina, da ne kažem decenija pjevanja, je nešto što je vjerovatno sam svakog pjevača. I kad se to već desi, kad se desi ta popularnost koju svi jako želimo, onda je meni uvijek jako čudno kako ljudi bježe od publike, kako imaju neki telohranitelji koji kao čuvaju. Ja nemam to, ja volim ljude, meni najnormalnije prilaze, se slikamo, autograme, da me nešto pitaju, i meni je to okej. No, kot ste slišali, Neda pravi, da se seveda to še dogaja, tako stari kot mladi jo ostavljajo na ulici, a vendarle je to tak posel, da je seveda ne moti in z veseljem poklepeta s komerkoli. Prebral sem, da rada kuhate. Kaj, ja? Kaj bi danes pripravili, če bi šla zdaj na kosilo? Pa ja volim sve što je dalmatinske te specijalitete, sve što je iz mora u stvari, iz vode. Znači, prije svega ribe, školjke, volim rižota, volim, ali da vam kažem, volim ja u stvari sve specijalitete, volim probati kuhinju mjesta ili regije u kojoj sam. Tako da mislim, ono, ne postoji hrana koju ja ne volim. Osobno, eto, volim da kuham i da spremam tako te neke, ajde da kažemo, zdravije vrste hrane. Ali, boga mi, volim ja to sve što je ukusno, i pršute i svašta nešto što možda ne bi smjeli, malo šunke ili tako dalje. Ali, kažem, rado spremam ribu, vrlo koristim te prirodne aromatične biljke, kao što su ružmarin, menta, bosiok, sve, mislim, vrlo se često to nađe kod mene. Oni su mi onako uvijek nekako daju okusu neko poseban poseban ukus, i nastojim da to ne bude, da ne bude od cvrtu, da ne bude prženo, nego da bude više kuhano, bareno, onako grilovano, eto tako. Odlično, tako na kratko, torej Neda me rada predvsem morske stvari, pa da so kuhane, ne, da niso pečene, no pa vseeno, ne, tudi kakšen pršut ne vide. Torej danes bi me na ribo v bistvu peljali. Ja. Odlično. Ali kakve školjke ili tako. Da, može. Razmislite tudi vi, čas bo za kosilo. Neda Ukraden naprej z nami čez 3 minutke.
Ukraden je tole in žuto, Neda Ukraden pa tudi v živo z nami v studiu. Neda, vrniva se še malce na morje. Boste mogoče letos poleti tudi kaj pobegnili v Boko Kotarsko z vnuki? Da, ali bit ću ja malo i na slovenskom primjeru. Primorju, u ostalom, evo, nedavno sam u Portorožu, u prekrasnom hotelu Bernardin, snimala svoj spot, čiju ste premijeru, ja mislim, i vi vidjeli, a pjesma Terapija je nova pjesma kojom, najnoviji singl, kojom najavljujem izlazak mog novog CD-a, koga evo dugo čekamo i ja i moji fanovi. Prošlo je 4 godine od zadnjeg mog izdanja. To je bilo, dakle, sa pjesmom Na Balkanu. I od tada se pojavilo, naravno, puno singlova i to vrlo popularnih pjesama koje su ovde u Sloveniji publika jako lijepo prihvatila, kao što su Dobrodošli šampioni, Viljamovka i Subota, i bilo je tu i Leđero i tako dalje. Sve ćemo te pjesme staviti na novi CD, bit će čak 19 novih pjesama, nećete vjerovati. I naravno bit će onih koje još nisu, koje još niko nije čuo, prekrasne pjesame hitmakera, kao što su FM Play, odnosno Filip i Miloš, poznati nekad po tandemom Aspirinci, je sjajan tandem iz Beograda, tu je Dušan Bačić, moj stari saradnik, i naravno nova ekipa Branimir Mihaljević i Neno Ninčević, sve sjajni autori, vrlo talentirani ljudi. A o specijalnom iznenađenju na novom CD-u ćemo malo kasnije. Dobro, dobro. Torej, Neda pravi, da ja seveda bo tudi v Boki Kotarski, pa tudi v Sloveniji, v Portorožu, kjer že nastaja tudi, oziroma bo nastal nov videospot, tudi za novi CD. 4 leta je že minilo od zadnjega, na tem novem pa kar 19 novih pesmi. Nekaj smo že slišali izven etra, tako da se res splača počakati. Pa tudi tako v Boki Kotarski, ko ste na dopustu, nastane tudi kakšna pesem tam ali ste samo na vdihu? Pa ja sam tamo uglavnom u kući za odmor. Mi tu kuću već imamo 40 godina i ja sam tamo rado zbog toga što su tamo i moja kćer, moj zet i moja 3 unuka koje obožavam. I evo, svo svoje vrijeme gdje god da su, ja ih ili vodim sa sobom. Sad su bili sa mnom za Uskrs u Portorožu i stvarno smo se lijepo proveli. Ja sam tu, eto kažem, snimala svoj video terapija, ali sam se usput malo i odmorila i svemu malo napunila baterije za nove pobjede, a Boka Kotorska mi je zaista mjesto gdje se ja zaista samo odmaram. Torej, u Boki Kotorski ne bomo dočekali kakše nove pesmi, kaj ti ne da se tam večinoma tam samo počiva, svojo družino, z vnuki, pripelje pa jih tudi za kakšen Božič v Portorož in tako naprej. No, pa bova kmalu šla k novi skladbi Terapija, ampak tole, kar poslušamo v podlagi, Zora je. Prevedena je bila v 13 svetovnih jezikov. Tako je. Se lahko nadejamo še kakšne take uspešnice? To je san svakog pjevača, da vam kažem, to je stvarno veliki uspjeh, jer tada nije bilo interneta, znate, tada nije bilo YouTube kanala, tada si stvarno trebao doći u tadašnju Jugoslaviju i poslušati šta je to novo u Zagrebu, u Beogradu, u Ljubljani, Sarajevu. I ta grupa producenata koja je čula taj moj album na kome je bila Zora je svanula i pjesmu koju su odabrali, koja je kasnije prevedena, ali moram da vam kažem da to nije jedina. I pjesma Šaj rode šaj i Došlo doba da se rastajemo. I još neke moje pjesme su prevedene. Tako da mi je jako drago da, evo, kad pjevam u Rumuniji, kad pjevam u Bugarskoj, kad pjevam u nekim zemljama koje nisu bila Jugoslavija, oni to drže, tu pjesmu, kao svoju himnu. U Poljskoj, recimo. I to je divan osjećaj. Kad bi takvih pjesama bilo još, to bi bilo jako lijepo. Prvo pravi, ne, da seveda vsak glasbenik si želi, da bi bila še kdaj kakšna taka uspešnica, kot je bila Zora. Ni pa to seveda edina pesem, tudi še kakšno drugo so tudi prevedli, da ne omenjamo samo to, da tudi ko je v Bolgariji ali Romuniji, skratka v kakšni državi, ki ni v Jugoslaviji, pa imajo praktično Zora je tudi kot neko nacionalno himno. Počasi bova morala zaključiti, mogoče samo še tole, 28. maja nastopati v Sloveniji v Logatcu. Tako je, tako je, tako je. Mogoče kakšno sporočilo za vse tiste, ki se nameravajo? Pa, dragi moji fanovi, dragi moji prijatelji, obožavajo,
Logatci. Ja se nadam da ćete doći Logatac, jer znam da je to velika fešta i znam da će biti puno ljudi. Ja ću naravno sa svoje strane dati sve da to bude jedno nezaboravno veče. Stari, novi hitovi, napravit ćemo jednu žurku za pamćenje, kako samo mi možemo onako sa Balkana i Slovenije da napravimo. Skratka, žurbo nepozaben, splača se, pridite 28. maj u Logatac. Nedo Kraden, najlepša hvala za obisk. Hvala. In tule je Terapija, čisto sveže. Jer ovo je naš grad, nazdravimo sad, noćas neka niko ne gleda na sat. Noćna armija, kroz klub sad maršira, ovdje sve je ludo, luda sam i ja. Idem u život, dobro sam, sve loše kući ostavim. Čuda prija mi mrak i ova kuža dobar je znak. U ritmu skačemo zajedno, svi ko jedan zemlju tresemo. Jer ovo je naš grad, nazdravimo sad, noćas neka niko ne gleda na sad. Noćna armija, kroz klub sad maršira, čuda prija mi mrak i ova kuža dobar je znak. U ritmu skačemo zajedno, svi ko jedan zemlju tresemo. Jer ovo je naš grad, nazdravimo sad, noćas neka niko ne gleda na sad. Noćna armija, kroz klub sad maršira, čas neka niko ne gleda na sad. Noćna armija, kroz klub sad maršira, ovdje sve je ludo, luda sam i ja. Radio